I evo, na nekim fakultetima odlažu sednice nastavno-naučnih veća da bi mogli da odu svi u Novi Sad, najavljuju blokadu. Ono što ja mogu da kažem sa sigurnošću, ja neću dozvoliti blokadu tamo gde predajem. Kako nećete dozvoliti? Tako što ću pozvati studente da slušaju nastavu. Ako ne bude moglo na fakultetu, naći ću drugi zakonit ili nezakonit način da im držim predavanje, pošto su oni već pogazili zakon i ustav i nikog zbog toga ne kažnjava. Neće biti nadoknade. Dakle, ko hoće da blokira, neka odmah žrtvuje tu godinu. Sljedeće godine možemo se vidimo ako ja i dalje budem na fakultetu. Pošto vidimo da oni se žale da su nebezbedni, bestidni Jovo Bakić govori o tome da mu neko preti. Mi vidimo da se sprema odmazda na univerzitetu i ja kažem i za to smo spremni. Dakle, slobodno. Kako vidite da se sprema odmazda? Pa, etički odbori, mobinzi razni, nedozvoljavanje i to tako što dekan, profesor dr. Danijel Sinani, ne izjasni se o tome. Tako što spreče da neko konkuriše u ministarstvu za nešto što je njegovo pravo. Očekujem sve to. Očekujem, pošto sam dobio pre par meseci anonimno pismo koje očigledno neko uneo od njih u moju kancelariju, očekujem i neke druge vrste podmetanja i isto kažem, na sve sam spreman. I nezakonite supstance, i nezakoniti sadržaji, za sve ste mi odgovorni. Šta god da se desi. A šta piše u pismu, profesore? Skaradno je pismo. Zato nisam ni rekao šta je u pitanju. Je li pretnja ili... Ne. A ja pretnje ne prijavljujem. Meni su pretili mnogo ozbiljni ljudi nego ovih par procenata koji me ne hvale kad mi sretnu na ulici. I ja to nisam prijavljivo ni 90. godina. Ali, profesore, dakle, iz svega ovoga što ste vi sada rekli, neko će, evo da ne kažem ja, izvući zaključak da je vrlo upitno da li će početi nova školska godina 3. novembra. Ja vam kažem, počet će sigurno, oni više neće moći da zatvore fakultet kao što su radili onda. Da li će oni proglasiti da ne rade? Ko hoće da radi, radit će, ko neće. Čuli smo, plate neće biti od početka. Znači, neće moći da zabrane drugima koji hoće da rade da rade? Nikako. Znači, više ona atmosfera, kad studenti ne smiju da se jave, kada im oni namerno puste, zakažu ispite, pa puste proces, dozvole proces prijavljivanja, a onda ne održe ispit. Imaju spisak ko se prijavio. To više nikada se neće desiti. A taj spisak služi čemu u tom trenutku, kada se oni prijavljuju? Šta, da vidimo ko nije uz nas? Čemu služi? Pa ko ne skače, taj čas.